Viki priznala koliko su je razočarali zadrugari su sinoć imali veće nominacije. Oni su birali između Dalile i Cara, reč je dobila Marijana Zonjić, ona nije birala reči, 100 puta smo njih komentarisali. Dalila, meni jeste drugarica, i te kako mi se našla u situacijama kada mi je bio neko potreban i tako već 2,5 meseca. Mene ne zanimaju komentari drugih, meni je bitno da nas sve znamo na čemu smo. Samo nek oni misle da su naše priče glupo i bolje je tako. Ja sam nju zavolela i nadam se da će biti sve okej okay napolju, navela je Marijana. Filip i ja jesmo imali sukobe, ali ga poštujem sa zbog Dalile. Nije mi toliko bitan da bih se nervirala oko njegovih komentara, dodala je Zonjićeva. Sledeća je Viktorija Mitrović, koja je saopštila svoju odluku. Ne bih mnogo komentarisla. Posle klipa od sinoć, ostala sam u šoku. Dalila je zvučala glupo i primitivno, zbog svega što je rekla o meni. Dalila i ja ne možemo nikada biti drugarice, ali u prolazu možemo lepo da pričamo i družimo se. Nisam očekivala da će tako pričati o meni, mogla je malo da upakuje. Mislim da je dosta razlupana i da joj je jako teško. Njihov odnos je katastrofa, kao i većina ovde. Poslaću Dalilu, govorila je.